at the moonlight. You see a sight that I almost stopped your heart. Michael Joseph Jackson rođen je 29. avgusta 1958. godine, a karijeru je počeo kao dete, zajedno sa svojom braćom u grupi Jackson 5, pre više od 4 decenije, ne bili kasnije stvorio neke od najvećih hitova svetske pop muzike. Najveći muzički iskorak Michael Jackson napravio je albumom Thriller iz 1982. godine, koji je prodat u 108 miliona primjeraka u svetu i to je najbolja prodaja jednog albuma svih vremena. Ne postoji mesto na planeti na kome nema njegovih fanova. Tako je i u opštini Svilajnac. Jasmina Živković iz sela Košiljeva, koja je odrastala uz Michael Jacksona, jako teško podnela njegovu smrt. S obzirom da je za nju i dalje nezamislivo da njega više nema, nije bila u stanju da govori sa nama. Pa umjesto nje pričao njen otac, Dragan Živković, inače protojerej u crkvi Svetog Ilije u Košiljevu. Od malih nogu, kad je se rodila skoro, da ne kažem, ona je fan Michael Jacksona. Kad je bila 6-7 godine, ona je čula prve njegove pesme i to je džuskala, kako mi to kažemo žargonski. Posle kad je porasla prvi razred srednje škole, imala je drugaricu koja je dolazila iz Amerike, iz Kanade, iz Montreala. I tako se sprijateljila sa njom i ona joj još slala stalno sve što se u Americi dešavalo Michael Jacksonu. Čak je poslala sliku koliko su velika vrata, toliko je Michael Jackson. Celokupno njena dečja soba je bila oblepljena Michael Jackson, njegovim spotovima, sve njegove kasete, a danas ima i CD njegovi, sve ona to posjeduje i sve ona to ima. I sve u njemu čitala. Kada je porodica Živković odlučila da otvori samostalnu trgovinsku radnju, trebalo je dati ime prodavnici. Tada se Dragan složio sa svojom ćerkom i prodavnica je po inicijalima Michael Jacksona dobila naziv MG. Moja deca, oni kak su bili, to je otprilike 14-15 godine, kak toliko je imala ovde. I to tata, da se zove Michael Jackson, znaš, ovde. Međutim, ja kažem što da se zove to, kad smo mi Srbi, to evo se zove Knjaz Miloš, pa se zove Knez Lazar, pa nešto iz Car Dušan, na primjer, ili tako dalje, razumeš ovde. A ona, nek se zove zadovolji meni moju seku. Njena sestra nije baš toliki veliki fan koliko je ona. I ja iz ljubavi prema njoj stvarno je mnogo volim i moj prvenac. Ja sam pristao da se zove Michael Jackson, što je do današnjih dana ostalo. Tako da se zove i ništa mi ne smeta. Otac nije baš uvek mogao da razume odnos svoje ćerke prema velikoj, ali i kontroverznoj svetskoj pop zvezdi. Ja sam neki put, zbog čega ti baš toliko njega voliš, ja pogledaj kakvi sminka se kao devojčica neka, razumeš, a ti si žena, razumeš, on kao devojčica ima najizduže nos, razumeš, ovde jeste lep, ali treba da bude u svojoj prirodnoj boji, da bude crn kakav jeste, a ne da bude bel i da bude sve iskasapljen. Međutim, ona je to prihvatila da on, to nije tačno što oni pišu, da on ima 44 kila i da je bolestan mnogo. A da se sprema čak, a ona je pročitala umeđu vremenu da on sprema negde 5-6 koncerta koje će da drži po svim gradovima u Evropi. Ja kažem, kad sam pročitao da ima 44 kila, taj burazeru neće daleko da gura, što je da pre dva dana potvrđeno njegovom smrću, da je on umro, a to je sve od nejela. Ipak nije bilo lako saopštiti Jasmini vest koja je za tren oka obišla ceo svet. Tačno, ja nisam teo odmah bilo, išao sam pored nje, razumiješ, i tek ja, šta misliš ako umre onaj tvoj crngelje, razumiješ ovde, koji? Razumiješ ovde, ja kažem, pa šta je Michael Jackson, razumiješ? On ima koncerti zakazani ovde, tako, ovde, ja kažem, sine, mora da ti džajim saopštiš da je umro. Jedna od najvećih Jasmininih želja ostaće zauvek neostvarena, a to je da ode na koncert svog idola. Ja nisam se slagao, pa to daleko dir čak ti u Budimpeštu, u Mađarsku, da ideš da bi gledala Michael Jacksona, pa to van svake pameti. Da je bilo u Beograd ili negde tu bliže, Kragovac ili pa i u Niš da bude, imam tamo tetku, razumeš, ili brata tetke, pa bi noćila, pa da ide da ima s kim.
Porodica Živković zasigurno neće dozvoliti da sećanje na Michael Jacksona nestane. I ona će to da ispati, znaš, malo duže. Duže i ona će to uvijek se seti. Pali će mu sveće, sigurno. Jer ona je izuzetno pobožna koja posti sredu i petak i svi postoji, pričešćuje se. I ona će to da, jer ona voli ljude. I oni će to da ispati, palit će mu sigurno sveće, bez obzira što je musliman, nema veze što je primio muslimansku veru, nema veze, svi smo pod ovim okriljem uz gospoda, svi smo po liku s Božijem stvoreni i tako.